Borko Kašanski, ovoga jutra naš gost. Sumiramo utiske, prebrojavamo sve ono što se dogodilo, sporazume, dogovore. A kada bismo ušli u cifre, evo, imali bi štošta da kažemo, jer od potpisivanja okvirnog sporazuma o ekonomskoj, tehnološkoj, infrastrukturnoj saradnji 2009. godine, prisustvo Kine u Srbiji je značajno, naravno, poraslo. Sporazum je poslužio kao osnova za infrastrukturne projekte koje podržavaju kineske banke, a sprovodile su kineske firme. Kinesko-srpska saradnja prethodni inicijativi Pekinga Pojas i put, koja je pokrenuta 2013. godine. Srbija je bila jedna od 28 zemalja osnivača globalne inicijative Pojas i put 2017. godine. Ona danas obuhvata više od 150 zemalja i međunarodnih organizacija. Borko, svi smo onako budnim okom pratili sve šta se dešavalo. Naši gledaoci su sad već poprilično dovoljno informisani o svim događajima, ali naravno, kada govorimo o visokoj politici, kada govorimo o ciframa, što su najčešće za rudarstvo 1260 miliona evra, automobilska industrija 800 miliona evra. To su sad već neke brojke, to su cifre koje mi možda i ne možemo ovako da izgovorimo, ali ne možemo uopšte da zamislimo razmere. Naše građane zanima šta je ono što ćemo mi konkretno zapravo videti, osjetiti u našem životu, u boljem standardu života, jer to je ono što jeste bila ideja. I evo, sumiramo malo utiske, iako evo, juče je završena poseta. Pratili ste sve. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pa, znaš šta, mislim da građani, kad kažeš konkretna brojka, evo jedna konkretna brojka koju recimo osjećaju građani Bora, u Boru je, verovali ili ne, prosečna plata 97.000 dinara. Govorimo o neto plati, ne bruto. Znači, prosečan građanin Bora koji je do pre 10 godina, svi znamo, ja sam nešto par puta išao tamo, pa smo se onako, kad se vratiš u Beograd, smejali, ne znam, sok ili pljeskavica je koštao tada 20 dinara, u Beogradu 100, recimo. Tako je, da, da. E, a sada u Boru stan ne može da se iznajmi za, ne znam, manje od 500, 600 ili 1000 evra. Mislim, to su konkretne, to je recimo konkretna stvar koja, znaš šta ti kad čitaš 1000 milijardi, bilioni. Pa teško, mi sad kao u procentima nešto gledamo. Pa generalno to zaista neko mora da bude potpuno upućen u to da bi znao o čemu pričamo. Znači Bor, Majdanpek, Smederevo, cela faktički istočna Srbija živi od kineskih, zahvaljujući kineskim investicijama. HBIS je u, to tako se zove kompanija koja je preuzela Železaru Smederevo. Ljudi su malo zaboravili da je Železaru Smederevu nakon ovaj, kako se zove, posle onih promjena 2000-te uzeo ovaj američki US Steel. I međutim, kakvi su Amerikanci? Čim se pojavili problemi neki na svjetskom tržištu čelika, oni su to nama vratili ili prodali za $1. Onda je umeđu vremenu bio neki tranzitni period, probali smo mi to sami, naravno. Niti mi znamo, niti imamo tržište gde bi to plasirali i bukvalno, znači, Smederevo bi bio mrtav grad, a nije Kineza. Bor bi bio mrtav grad. Majdanpek bi bio mrtav grad. Što je već bilo, već izgledalo tako. Da, izgledalo, dešavalo se. Dešavalo se, ljudi su se odseljavali. Ti si mlada, za razliku od mene, možda se i ne sećaš, ali ja se sećam 2016-17. kad je Vučić išao u Peking i buk 18. znači te 3 godine, mislim da je 2 puta bio u tom periodu, gde se on vratio i rekao, molio sam Xi Jinpinga da nam pomogne. Znači, molio, jer nije čovjek više znao šta bismo mi radili sa RTB Borom. To je, mislim, prosto gigant. Evo, oni sad najavljaju da će za 5 godina Bor biti zeleni grad. Dakle, sve ono što je bilo u potpunosti nezamislivo. Mi smo imali skoro, izvini, intervju sa Irenom Vujović, gde smo, znači, cele prošle, znači 2023. Bor, ja mislim, ni jedan dan nije imao zagađenost vazduha iznad nekog, ono, kako se to vodi, neki prosečna srednja vrednost i tako. Znači, nije, mnogi ljudi kineske firme vezuju sa prljavom tehnologijom, sa onim sam, pa ne, oni rudare na potpuno isti način na koji to rade američke, australijske, kanadske i šta ja znam koje već firme. Tako da, ako bi, izvini još ovo, samo morao da
od 1 do 10 ocenim ovu posetu, za mene ona recimo devetka. Gledajući šta je i kako Xi Jinping nije čovek koji je se razbacuje rečima, koji olako nešto priča. A ovo što je govorio juče u Beogradu, zaista onako fascinantno. Evo i Srpski telegraf piše: istorijska poseta jednog od najmoćnijih lidera sveta. To je izuzetno važno pomenuti. Dakle, mi govorimo zaista o predsedniku Narodne republike Kine. Dakle, Srbija je za nas broj jedan u Evropi. Šta znači ta poruka i kakav je to vetar u leđa i kakava je to motivacija i koliko je to potvrda dobrog puta kojim Srbija gazi, ide, i nije teško i nije lako i planovi su za mnogo godina unapred. Ništa to ne može, što bi se reklo, preko noći, ali videli smo i ponudu upravo da će oni biti naši saradnici i podrška Kine u izložbi za Expo 27, za koji znamo koja je šansa ne Beograda, nego Srbije, regiona i šire, upravo kada se to bude dogoditi. Pazi ovako, znači, Xi Jinping kaže Srbija je za nas broj jedan u Evropi. Sa Amerikom imamo istorijski možda u poslednjih, ne znam, 50 godina najbolje odnose. Rusiji jedini, maltene jedini u Evropi, nismo uveli sankcije i na evropskom smo putu. Mislim, kad se te četiri stvari poslože, potpuno je jasno da je... Se različite strane, dakle, to nije... Ne, a znači, mi uspevamo ono što je, pa ja mislim, u teoriji bi neko rekao da je to praktično nemoguće, a evo, dešava se. Evo, statistika, kaže, govori da je 140 puta u poslednjih 10 godina porastao izvoz Srbije u Kinu. 8 puta uvećena trgovinska razmjena, 30 puta uvećene investicije iz Kine u Srbiju. Mi danas govorimo o ovih 29 sporazuma koji su zaista u svim oblastima, sve oblasti su pokrili. I pritom najvažniji sporazum o slobodnoj trgovini tek počinje. Od leta se primenjuje. Tako je. To su sve potencijali za koje se Srbija zapravo zalagala, a ima mogućnost da ih ispuni. I to su, predsjednik je možda vrlo jasno to kad je objašnjavao šta znači ta sloboda trgovina, suvih šljiva, kad smo pričali o mesu, šta smo pričali o borovnicama, koliko će to poljoprivrednicima, dakle običnom seljaku u našoj zemlji značiti, jer mnogi misle da ta visoka politika je samo za određene, samo za neke pojedine stvari, ne shvatajući koliko to zapravo govori o srži svakog čoveka, to je njegovog svakodnevnog života i mogućnosti. Vratimo se na onu cifru koju sam ja na početku pomenuo. Plata prosečna u mestu, gradu, Boru je 97.000 dinara. Time smo, mislim, uopšte ne treba dalje ništa da govorimo da bi se videlo kolika je korista. Inače, mislim, ne znam, ljudi verovatno nisu... ne mogu ni da pojme koliko je to tržište kad neka zemlja ima, ne znam, 1,4 milijarde ljudi. Znači, mi... Pa evo, stranka Xi Jinpinga broji, bar po onome, neki kažu 100 miliona, neki kažu da ih ima i do 300. Srbija ima 7 miliona. Sam nikad, daj Bože, da ih ima, da, mislim da je to neka sve. I sad kažu, ali zašto je njemu interes onda da dolazi u Srbiju? Zaprosto, naprosto jasno je nama zašto je nama interes saradnja sa Kinom, ali šta je on to prepoznao u Srbiji? Šta je prepoznao? On kaže za Aleksandra Vučića da je izuzetan državnik sa strateškom vizijom. Tako, šta to pa onda mislim govori? Da ima dve stvari koje su bitne. Mislim, Kinezi kao globalna sila koja se u poslednje vreme... Oni su dosta dugo bili onako, kako bih rekao, zatvoreni u svom nekom svetu, a onda su poslednjih, ne znam, desetak ili 15 godina krenuli malo ekspanzionistički. To se najviše vidi u Africi i nekim drugim zemljama, ali mislim da su dve stvari. Uprkos tome što sve velike sile, pa i Kina, gledaju prevashodno ili mahom svoj interes, mislim da kineska politika ima jednu crtu koja je, kako bi rekao, ne znam, koja drži do nekog poverenja, prijateljstva, do iskrenosti u tim odnosima. I mislim da je to jedan segment verovatno manje bitan u odnosu na Srbiju, ali jeste bitan. A ono što je najbitnije jeste da smo mi za njih dobra spona između, kako bi rekao, oni preko Grčke ulaze u Evropsku uniju u smislu Luka Pirej, Luka Solun, i onda taj pojas i put ili put svile, kako se već zove,
odatle preko dolinom Vardara, pa Morave, pa tako dalje, može da, da trasira ovaj put ka Evropskoj uniji. Srbija je idealna zemlja jer u ovom slučaju nam je prednost što nismo u Evropskoj uniji, ne podležemo raznim nekim ograničenjima trgovinskim i tako dalje u odnosu na Kinu i neke druge koje bismo imali da smo u Evropskoj uniji, i mi smo za Kinu idealna ulaznica ka Evropi sa ove strane, znači morske. Imaju oni neke druge puteve. I to su naravno da smo zbog toga interesna. I nije slučajno, zato i Mađarska, jer tačno ide Grčka, Makedonija, Srbija, Mađarska. I mi, eto, neke koristi od tog našeg, ono što kaže, između istoka i zapada. A sada vi ste pratili, naravno, ne samo posetu i događaj, nego komentare regiona, Evrope. Boga, mi odavde je bilo nekih malicioznih komentara. Čekajte, odavde je posebno. Odavde je posebno, to bih ostavila kao onako šlag za to što se malo zasmijemo, zato što toliko je bilo, toliko je trivialno da, a ukoliko bi ozbiljno o tome razgovarali, onda bi zaista pridali neku pažnju činjenici da su naslovne strane bile da je Vučić pozvao predsjednika Kine Xi Jinpinga da mu pomogne za lokalne izbore u Srbiji. To je nešto što je do te mere fascinantno, da je zaista, to spada u onu rubriku šala, komika, zabava, to ćemo ostaviti za sam kraj. Želim da vas pitam samo za region. Kako su oni negde doživjeli to? Kakvi su komentari bili Evrope? Zašto je Srbija destinacija? Izvini, baš fascinantan tekst je objavio Associated Press, gde kaže: autokrata Vučić razvio crveni tepih za ovaj, za Xi Jinpinga, a onda kao ilustracija tog teksta Makronov crveni tepih za njega. Mislim, znači, potpuno jedno šizofreno, tako bi nazvao, ne znam kako drugačije da nazovem, šizofreno pisanje. Onda su taj Associated Press, naravno, preneli ovdašnji, ovaj, kako bih mi to nazvali, tajkunski mediji, pa onda Hrvati, pa naravno Slobodna Bosna i slični, ovaj, slični portali po regionu. Tako da, mislim da je čista zavist, ako tako, ovo mislim da nema čak veze ni sa odnosima Srbija, Beograd, Sarajevo, Beograd, Zagreb, nego ovo bila čisto ispoljavanje, kad govorimo o regionalnim medijima, zavisti, zašto, kako je moguće da taj čovjek dolazi baš kod vas. Naravno. Benefite svega tog ovih sastanaka i razgovora juče i potpisanih sporazuma ćemo osjećati u narednih nekoliko godina. Decenija. To će biti posljedica, ali prosto realizacija svega toga, jer kao od ove prethodne posete što sam rekla i od prethodnih tih prvih dogovora, ugovora saradnje Srbije i Kine, vidimo za koliko je za ovih 20 godina, 15 godina, šta se sve dogodilo i kakva je sad ekspanzija tek sledi, kad govorimo tek o tim svim tehnološkim inovacijama. Evo, juče i pored onog smeha i neverice za one čuvene leteće taksije, kada je predsjednik Srbije to rekao pred Xi Jinpingom, da kaže da naravno, menja se malo očekivanja. Manje se smeju, da. Pa dobro. Mislim, dobro, to je potpuno legitimno i hajde, ideje jeste da se svi razuvere ukoliko su mislili da je to samo neko, kako bih rekla, kako su oni to nazvali, pumpanje kampanje. Molim vas, definišite mi kako ste vi doživjeli činjenicu da predsjednik Srbije u neznanju kako će proći na ovim narednim izborima koji su zakazani za 2. jun, što beogradskim, što lokalnim izborima, čak ne i predsjedničkim, za pomoć pozove ni manje ni više nego predsjednika Narodne Republike Kine Xi Jinpinga da malo podigne rejting Vučiću pred naredne izbore. Da, pa moram prvo primetim da nekako smo opet prešli na vi. Ti i ja, ne znam. S vremena na vreme. Ne, profesionalne deformacije, inače se persiramo, jel tako, u emisijama, ali sa tim da smo kolege, potpuno je u redu da budemo raditi. Da, da, pa ne znam, zamisli sad novinski naslov, Xi Jinping došao zbog Grocke i Obrenovca, na primjer, to dođe, kako bi oni hteli da predstave tako. Znači, eto, čovjek, lider zemlje koji ima maltene 1,5 milijardi ili 1,4 milijardi stanovnika, druga svetska sila koja grabi ka tome da bude i prva, došao je da pomogne Vučiću za lokalne izbore. Sad, kad ja ovo ovako izgovorim, sam sebi zvučim smešno, ali neki su se našli za shodno da to objave. Da to bude na naslovnoj strani. Ne da objave, čak i da je nečije mišljenje, nego to neko... E, a sada mi smo razmišljali mnogo o tome i shvatili da zapravo jedine... Ali to je pohvala za Vučića. Ko pravi kult
jedne osobe jesu zapravo oni koji se trude da zabrane političko delovanje Aleksandra Vučića. Oni zapravo njega zaista prave, kako bih rekla... Ne, oni od njega prave supermena, mislim ovime. Bilo je da mu Angela Merkel pomaže, pa mu pomaže Putin. I da je platio Nikolu Jokića za podršku, pošto baš je potrebno platiti Nikolu Jokića. Fali mu para, pa mu pomaže Trump. Pa znači, on je čovjek, ja ne znam, samo da onaj plaš stavi i on vrti ceo svet oko... oko malog prsta. Znači, mislim, besmisleno je, ali u suštini mi smo baš u redakciji komentarisali kad izašao taj naslov, da ne reklamiramo sad novine u kojima je to bilo, ali da u suštini dogod tako pišu, dogod opozicija jedinu temu koju imaju da nominuju je Vučić, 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 i onda kažu cijela kampanja obeležio je Vučić, a lokalni su izbori. Pa obeležio je zato što vi pričate o njemu, a ne zato što on čovjek, ja ne znam, evo, koliko je do izbora, još 20-ak dana, je bio neki predizborni skup, jel negde, ja čak mislim, ti ćeš me ispraviti ako grešim, da u zadnjih mjesec dana, ja ne znam gde on govori uopšte o politici domaćoj. Nije bilo mogućnosti iz razloga što su se teme koje su bile na prioritet je bio Njujork, Ujedinjene nacije, Savet Evrope, borba za opstanak srpskog naroda na teritoriji Kosova i Metohije. Ona pitanja koje opozicije ne čujemo, ni šta bi uradili. A znači jedini ko pominje Vučića u svetlu domaće politike upravo je opozicija. Možda oni rade kampanju za njega. Pa rade, ja mislim da oni su se uvek bunili, dakle govorimo o delu opozicije, naravno ne o onoj opoziciji koja legitimno i učestvuje na budućim izborima, koja nije pravila raznorazne ideje o bojkotima, protestima, borba za vlast na ulici i sl. Oni kažu da, oni se ljute kada mnogi kažu da bolju poziciju sadašnje vlast ne bi mogla da smisli, zato što najčešće rade u njihovu korist. Da su je pravili, ne bi je ovako napravili, ali bio je neki, mislim da je utisak nedelje sad bio prošlog vikenda, gde je moj kolega, mislim, s kojim sam dobar, Mića Ćulibrk, izrazito opoziciono nastrojen, što je legitimno, rekao da se njemu čini da neki u opoziciji kao da rade za Vučića. Nije čak ni rekao kao, nego je rekao mislim da neki rade za Vučića. Moramo se vratimo samo na jednu, nekad je važno, neke stvari podrazumevamo, a onda to je najopasniji termin, podrazumevanje. Opozicija je neophodna i naravno da ova vlast radi dobre stvari, ali isto tako postoji jako puno stvari koje nisu dobre. I opozicija služi da se upravo na te stvari ukaže problem, to je da se ukaže gde su problemi, šta treba menjati, šta treba raditi. Da nemamo opoziciju, zaista bi živjeli u diktaturi, u jednoj potpuno situaciji da je svima divno i lepo. Nije, to nije ništa sporno, ali je problem samo u tome što oni koji nude promene, jedinu promenu koju nude je da Aleksandar Vučić ne bude na tom mestu, ali ne vidimo ništa drugo što bi nam ponudili građanima Srbije, kažemo, dobro, šta biste uradili bolje. To je, dakle, zabuna i zato mi možemo da na ovaj način razgovaramo, ne zato što svi zdušno podržavaju Aleksandra Vučića, nego zato što nemaju koga da podrže. Ma ne, naravno, i Srpski telegraf je, koliko god nas i kako neki ljudi doživljavali, ali mi smo pisali i o ministrima koji su loše radili i mislim da sad ne imenujem. Bili ste poprilično, kako bih rekla, grubi prema onima koje ste primetili, ali da to nema veze sa tim, ali je nedopustivo podržati nešto dobro. Kako je nedopustivo? Mi smo evo juče danas na naslovnoj strani, pošto znate, Marić obično kupuje te opozicione novine, ja ih ne kupujem samo iz jednog razloga, zato što su oni prave se da mi ne postojimo. I u programskoj šemi ne postoji Happy televizija i to je moj bojkot, ali Marić ko Marić kupuje naravno sve, ali na našim naslovnim stranama, između ostalog u sumiranju utisaka posete Xi Jinpinga, kažu, ja ću pročitati sa telefona, pošto nemam u štampanom izdanju, kaže da je između ostalog, izvinjavam se, samo da dođem. E, kaže, spektakl. Ne da mi se ni da pročitam, a evo ja hoću. Evo, spektakl na državnom nivou. To je naslov. A kaže, Beograd blokiran satima. Građani dovođeni autobusima da pozdrave predsjednika. Vučić lično služio vino. Ništa nije netačno.
ali je vrlo jasno sa kakvom idejom je ovo napisano. Pa naravno da je blokiran Beograd, jer je došao predsjednik Republike Kine. Juče su bile glavne vesti nekoliko sati na pojedinim portalima, nekoliko njih. Glavna vest je bila kolone, gužve, Beograđani, trube, sviraju, mislim... Haos, kako nas nije sramota? A kada je opozicija blokirala sve živo moguće zato što... E, onda je u redu. E, to je u redu. E, ali podsjeti me kad reče opozicija happy, to dugo nisam jedno vreme Marić to stalno puštao ili ste vi zajedno onaj protest kad onaj kaže ne diraj mi happy, da. O, da, zamolit ću kolege da to izvuku negdje. Ima tu neke veze. Bilo kako bilo, situacija je takva da ljudi postaju svesni svega što se dešava. I da li je danas, Borko, lako manipulisati narodom, posebno zbog mogućnosti i dostupa svim informacijama i svako ko želi da se pozabavi sobom i svojim životom, kada govorimo o našim budućim izborima, dovoljno je da ukuca na tom istom internetu razne strane i opozicione i pozicione i vesti, informacije i sve i da nađe neku sredinu i da vidi gde smo danas i gde ćemo biti. Ono šta, kad se priča o izborima, ne mora ništa niko, ti si Beograđanka, ja sam Beograđanin, pa ajde pričamo o beogradskim izborima. Ja mislim da je dovoljno da izađeš, na primer, kažeš, evo danas neću kolima i da prošetaš, odvojiš 2 sata i prošetaš Beogradom. I vidiš razliku, prisetiš se malo kako je bilo pre 5, kako je bilo pre 10, kako je bilo pre 20 godina, pa prođeš, pa kažeš, vidi ovaj Beograd na vodi, pa vidi Prokop, pa vidi ovo novi klinički centar. Mislim, nema tu mnogo dileme, svako od nas glasa onako kako doživljava to, a meni je potpuno jasno kako neko može da doživi. Šta može se dogodi. Borko, u narednom vašem gostovanju i kad se budemo ovde družili, ćemo malo detaljnije govoriti o izborima, jer čini nam se da će sad, da ulazimo polako sad u taj period i kampanji možda bavljenja lokalnim temama, jer je bilo previše tema koje su bile na svetskom. Da, ja mislim da Beograd nema neke velike neizvesnosti, neka istraživanja koje je Srpski telegraf dobio. E pa to, želim da saznam i to. Ima nekih drugih gradova gde to baš nije. Pratimo lokal, pratimo izbor i to će nam biti tema za naredno druženje. Hvala vam najlepše.